U nastavku Hronike govorimo i o sportu. Sa mnom u studiju Andrej Raičević iz škole futbala United. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. 1. marta proslavili ste svoj prvi rođendan, postojite već godinu dana, ima deca koja vole da dolaze, koja vole futbal, to su one mlađe generacije, ali tako od 2015. godišta i mlađi. Kako ste zadovoljni prvom godinom rada, evo da se osvrnemo na ovaj prethodni period? Tako, upravo ste, tačno 1. marta je godinu dana od kad smo krenuli sa radom sa školicom. U početku smo probali sa malo starijim generacijama da formiramo neke grupe, međutim, svi su oni našli svoje klubove već i opredelili smo se od pre nekih mesec dana za 2015. godište i mlađu decu. 30-ak deteta otprilike trenira kod vas. Gde su treninzi i koliko je teško u današnjem 21. veku gde u Pirotu ima samo više od 70 klubova biti na tržištu i privući upravo i samo decu ali i roditelje da dođu kod vas u školu? Pa imamo 30-ak deteta, to ste u pravu, međutim to su 30-ak deteta koji su stalni i redovni na trenizima. Imamo mnogo više dece koji dođu, to su ipak deca pa odu sutra dana neki drugi sport, ali 30-ak su stalni koji dolaze svaki dan, redovni su na treningu izuzev kad su, ne daj Bože, bolesni i napravili smo dve grupe smo napravili za tu decu, imamo na svakom treningu između 12 i 15 deteta i svakom detetu može da se posveti maksimalna pažnja. Ja sam ipak za to da ne trebaju da se formiraju veće grupe od tog broja kako bi zaista svakom detetu mogla da se posveti pažnja i da i taj roditelj što dovodi dete bude zadovoljan i samo dete da nauči nešto. Koliko puta nedeljno imate treninge i gde se oni održavaju? Treninge imamo 3 do 4 puta nedeljno. Obavezno igramo utakmicu neku za vikend, ali je to prijateljska ili ne. Sad smo, od 30. marta počinje Fair Play Liga, imamo takmičarsku grupu koja ide na to takmičenje, a za ove što su tek početnici organizujemo prijateljske utakmice, uglavnom sa klubovima ovde iz Pirota. Također jedna lepa vest je odjeknula Pirotom, a to je da je Stefan Petrović, je li tako, pozvan u Zvezdu. Jeste. Stefan Petrović, to je dečko rođen 2017. godine, on je od prvog dana u našem klubu, već godinu dana trenira sa nama. Bili smo na završnom turniru u Leskovcu, gde su ceo turnir pratili skauti iz Crvene zvezde. Dobio sam poziv lično ja kao njegov trener i već smo bili na jednom treningu pre možda nekih 20-ak dana. Odradio je trening sa vršnjacima iz Crvene zvezde. Od sad pa nadalje će trenirati i zbog putnih troškova da ne bi išao više puta mesečno, ići će jedan put mesečno u Beograd, gde će odraditi trening sa njima, a zvaće ga na sve turnire koje se budu igrali za to godište, on će nositi dres Crvene zvezde. Kada su sve oni turniri, da li imate već onaj raspored, plan za ovu godinu, gde ćete sve učestvovati? Uglavnom imamo, evo 30. marta kreće taj prolećni deo Fair Play Lige, imamo tu takmičarsku grupu koja se takmiči već i unazad 6 meseci, još od prošle godine smo krenuli. Ima turnir 26. i 27. april, to je u Sokobanji i uglavnom 20-ak dana, mesec dana pre svakog turnira mi dobijamo obaveštenje i uglavnom učestvujemo na svim turnirima. Što se tiče one same opreme, lopti, bazični sportovi, bazični fudbal, pričamo i o tome koliko je to zahtevan posao za vas kao trenera i da li još neko radi sa vama? Pa, ja trenutno radim sam. Radio je još jedan trener, međutim, opredelio sam se za to kao što sam rekao, za te dve grupice i ne bih nešto više od toga da širim. Iz razloga što proširenje svake grupe zahteva i novog trenera, to su dodatni troškovi. Za sad je meni ovako okej. I bitno je da su deca zadovoljna, da smo napravili te dve grupe gde se zaista svakom detetu može da se posveti maksimalna pažnja. Prilikom koordinacije, prilikom trčanja, ispravljanja svega toga što je i najbitnije za taj uzrast. Jer imate dovoljno opreme? Opremu sam sam nabavio kao vlasnik kluba. Što se tiče lopti i svih rekvizita imamo apsolutno sve. Roditelji plaćaju svoju opremu za decu, što je u privatnim klubovima i praksa, ali su deca sve uniformisana, što bi se reklo i da oni najviše vole to kad vide svoja prezimena na leđima. Tako je, tako je. I što se tiče toga, zaista smo zadovoljni.
neki plan za budućnost, čuli smo evo sada da ne želite da širite previše ovo, da biste upravo pažnju posvetila svakom detetu, šta ono što planirate za ovu godinu, do drugog rođendana? Pa, to je uglavnom neki plan, meni je bitno da mi učestvujemo na te turnire gde deca stiču maksimalno neko samopouzdanje, što se kaže, i to je najbitnije da ona imaju neki vid takmičenja. Rezultat u tim godinama zaista nije bitan i ne idemo na to da mi da jurimo rezultat, ali svaka pobeda deci prija i oni se raduju zbog toga i ja sam srećan zaista kad ih vidim da su oni srećni. Važno je učestvovati, ali važno je pobediti. Zbog samopouzdanja, da. Hvala najlepše na ovom razgovoru, biće prilike da dođemo i kod vas na neki od treninga, da malo popričamo i sa decom i evo da se družimo u narednim godinama. Hvala i vama na pozivu.